Čudvari Čukaričkog stigli su na pripreme ovde na Pohori, a ovo bi trebalo bude centralni deo, ne ovo bi trebalo bude, ovo će biti centralni deo priprema, ali ove godine su pripreme potpuno drugačije, je li tako, je li igrate paralelno sa utakmicama i kakav je osjećaj, kako se nalazite? Pa dobro, sigurno da nije kao prošle godine, ovde smo bili prošle godine, ali onako to su neke bile bazične pripreme koje su meseci nešto dana, ovo igramo i ove utakmice za kvalifikacije Lige Evrope, tako da mislim ono malo lakše se podnosi i sve to, nema toliko suvog trčanja, ali u suštini sve smo onako uradili da vidimo da i da se spremimo i da igramo te zvanične utakmice. Pa kako ti se čini to? Ti već godinama naravno se baviš ovim sportom i tako dalje, je li to, je li ipak nešto nedostaje ili kako ili? Pa dobro, sigurno da ja sam i kroz karijeru prolazio kroz ovakve situacije, tako da što se tiče nekih stvari, navikao sam na to, nema nekog remećenja u tim stvarima, tako da što se mene tiče lično, ja to onako dobro podnosim, ja iskreno i volim što više utakmica da se igra. I da li da igramo pripremne utakmice ili ove zvanične, opet je, kažem, lepše igrati zvanične utakmice, tako da meni lično onako lakše pada. Nekoliko reči o utakmici koje su stigali prije utakmici sa Gredigom. Oni su, znači, tri dana po završetku utakmice koje ste odigrali počinju sa prvenstvom, dakle oni su definitivno u prednosti. Da. Pa dobro, sigurno da oni danas, ja mislim da imaju prvu zvaničnu utakmicu. Pa ne znam, onako ostaje neki gorak utisak, pogotovo posle tog rezultata koji je 0-4. Mislim da je taj crveni karton onako prelomio utakmicu. Ja sam im pogledao posle utakmicu, malo posle ove naše utakmice na TV-u, tako da mislim da smo u tom trenutku 11-11 bili u nekom egalu. Dve ekipe onako podjednake su šanse bila, sigurno da smo bili u velikom deficitu posle tog crvenog kartona i definitivno je po meni to prelomila utakmicu, tako da, ali eto, kažem, imamo revanš za 4 dana tamo, mislim da moramo da zadržimo i neko dostojanstvo i neki pozitivan duh i da odemo tamo da odigramo utakmicu na najbolji mogući način i da povratimo i samopouzdanje i, kažem, onako veru u neki naš klubski srpski fudbal. Pa, jel mislite ste vi tu egal negde? Jer ovaj rezultat stvarno nije realan, zato što je ipak sve išlo protiv vas, jel tako, imali ste igrača manje i onda se potpuno menja koncepcija, oni su fizičko bolje pripremljeni, pošto im počinje prvenstvo i tako dalje, i tako dalje. Pa mislim da nije realna slika, sigurno da nije realna slika, dve ekipe po meni onako... Ja sam rekao i pred utakmicom su podjednake šanse 50-50, tako da sigurno da smo ostali u velikom problemu, pogotovo onako kad su to dve izjednačene ekipe, sigurno i oni da su ostali u tom trenutku sa 10 igrača, da su bile neke zamenjene uloge, da bi oni isto bili u problemu, pogotovo po onakvom, što kažete, oni su možda i u boljoj fizičkoj pripremi, zašto im prvenstvo počinje za 2-3 dana i sve se onako namestilo i ona kiša i u onom trenutku težak teren da mi ostajemo sa 10 igrača, ali kažem, šta bi bilo kad bi bilo sad o tome glupo pričati, mi moramo da kažem onako da se skupimo, da kažem da se zategnemo, da povratimo neki pozitivan duh, da probamo da odigramo tamo najbolje moguće, da pokažemo da je ovo u ovom trenutku po meni nije bio realan odnos snaga, da probamo tamo da odigramo utakmicu što bolje moguće i da vidimo, kažem, onako gde smo i šta smo. Imaćete još jedan blagi problem, pošto se na prvom treningu ovde, kada ste došli u Sloveniju, povredio Boljević, koji bi možda bio jedan od startera, pošto Lukaš neće igrati, jel da? Pa jeste, sigurno da, eto, to se desilo juče, stvarno, na prvom treningu, dečko radi dobro i veliki profesionalac, tako, pogotovo nam u ovom trenutku svaki igrač znači, tako da, ali šta da se radi, kažu, što kažu u fudbalu, koga nema, bez njega se mora i može, tako da, tu smo, ima nas, koliko nas ima, da ima nas dosta, imamo kvalitet, tako da probamo da, kažem, da odemo tamo i da napravimo što bolji mogući rezultat. A možete pobediti vi tamo? Pa ja sam u suštini optimista, iskreno, ja mislim uvek kad igram i kad igram utakmicu, kažem što igram i kad igram termin, idem da pobedim, tako da mislim da možemo, ako odemo sa verom da možemo da pobedimo, pobedit ćemo, ako odemo tamo sa ono, razmišljanjem neke, ej, ne možemo pobedimo i nećemo pobediti utakmicu, treba verovati, ja mislim da smo mi u ovoj utakmici u nekim fazama, kažem, onako igre pokazali neki kvalitet, mislim, opet kad pričamo o rezultatu 0-4 rezultat je jedino merilo, ali opet ja mislim da možemo tamo da napravimo pozitivan rezultat i normalno, treba ići na pobedu, pa vidjet ćemo posle utakmice. Kažem, teren jedino merilo i tu treba pričati ovako sve neke izjave posle, šta bi bilo kad bi bilo, kažem, vidjet ćemo, probat ćemo na terenu da damo svoj maksimum i da probamo da zabeležimo pobedu, što da ne.
Ajde samo jednu stvar, pošto smo pričali o svetskom prvenstvu isto, za koga ste navijali i jel mislite da ovo realno stanje stvari da Nemačka bude svetski prvak? Pa ja sam iskreno navijao pred početak prvenstva sam navijao za Argentinu, ali kako je vreme, kako je svetsko prvenstvo i utakmice što više odmicale, onda su mi Nemci bili favoriti, iskreno u finalu sam navijao za Nemačku, pogotovo što su cijelo prvenstvo igrali na jednom visokom nivou, na jednom vrhunskom nivou i ne bi bilo realno da je neko drugi uzeo titulu. Drago mi je što su onako ceo turnije, cijelo svetsko prvenstvo odigrali stvarno na vrhunskom nivou i potpuno zasluženo su osvojili tu titulu svetskog prvaka. Da je neko drugi osvojio, po meni uopšte ne bi bilo realno kako je Nemačka igrala cijelo prvenstvo. I za kraj još jedno pitanje, vidimo da su recimo već ovog vikenda 20. jula počela prvenstvo mnogim zemljama koji su u našem okruženju. Da li mislite bi bilo dobro i za našu ligu da takođe počinje ranije nego inače? Pa mislim da bi, pogotovo što mi stvarno onako imamo i zimske pripreme koje negdje traju, mislim i zimsku pauzu koja traje 3 mjeseca i letnja pauza koja traje 3 mjeseca. Sigurno da bi mnogo vremena provodimo po ovim pripremama i bez takmičarskih utakmica i sigurno da bi, ja gledam i u posljednje vreme i ta klima se malo kod nas promenila, sigurno da to zavisi od infrastrukture, od naših terena, to je najveći problem. Sam igrao u inostranstvu i na zapadu i znam, mislim ono, zimi se, imaš pauzu 5-10 dana i sigurno da je lakše i nama igračima i pogotovo što bi sigurno značilo i našim klubovima da bi bilo u nekom takmičarskom ritmu i bilo bi nam mnogo lakše i spremnije bi ulazili u te utakmice. Ovako, kažem, sigurno da bi to takmičenje po meni da bi moglo i da bi trebalo na neki drugi način da se napravi da se promeni. Hvala puno, čuli ste Igora Matića. Znači svako mora da odigra pas. Igrao sam na Strnu, gledajte. Prno odigre na Todora, igraš na Stojiljka i stop, odlično. Odigro sa Stipas, ide Srna, ja ne igram Srna, napolje daje pas. Gledaj sad, ne može, mora zvrku da ide napolje, evo ga bojiti ovde, ti odiš dalje. Ne igraš. Tako je. Opa. Ja ti ostaneš gdje hoćeš, ideš napolje. Tako je. Samo izađeš znači, malo. Znači ne možeš meni. Centralni dao priprema Čukarički sprovodi ovdje na Pohorju kao i prošle godine i pretprošle ako se ne varam. A naš sagovornik Ivan Todorović, kako se osjećaš sad u ovoj fazi priprema koja je bila kombinovana sa utakmicama zvaničnog tipa koji se moraju igrati? Pa malo smo ranije krenuli ovaj pripremni period zbog učešća u kvalifikacijama za Ligu Evrope. Sad kakva je trenutna situacija, znači došli smo do neke svežine, prošao je taj uvodni deo, odigrali smo već 3 utakmice, imamo još jednu da odigramo revanš i da se pripremamo da što bolje dočekamo naše prvenstvo i da uđemo što maksimalnije i što angažovanije da ponovimo uspjeh od prošle sezone. A kako si osjećaš? Ti spadaš među one igrače koji su fizički uvijek dobro pripremljeni? Pa, ti si mi neki reprezon i ove ostale, jel da? Pa, osjećam se, znači, trenutno osjećam se dobro. Znači, prošli su onaj uvodni deo, onaj najteži deo je prošao. Noge su onako, kako se kaže, malo omekšale. Hvalim nam još to, upravo smo došli na ovu Pohorje da odradimo taj završni deo priprema i da što bolje dočekamo sezonu, što bolje formi. A i tebe pitam nekoliko reći o ovoj prvi utakmici protiv Austrijanaca. Pa videli ste i sami, neočekivano smo izgubili visokim rezultatom, malo nas omelo to što smo rano ostali bez igrača, pokušali smo u nekom delu utakmice da nadomestimo to, taj nedostatak, ali nismo uspjeli, jednostavno posljednjih 15 minuta ekipa je pala, snaga je znači, ponestala zbog teškog terena, zbog uslova. Tako da, žao nam je zbog toga što smo izgubili sa visokim rezultatom. Da je možda bilo neki rezultat povoljniji za nas, možda bi bilo i bolja utakmica, revanš neizvesno, a ovako daćemo sve od sebe da bude što veća intriga meča, ali vidjet ćemo koliko ćemo u tome uspjeti.
Ti si kod rezultata 1-0 za Austrijanci imao jednu priliku, ali čini se kao da nisi vidio tu loptu uopšte posle centra šuta Matića. Da, da. Pa bio neki korner, lopta je letala na drugu stativu. Ja sam u tom trenutku zastao jer sam pomislio da će igrač odigrati, odbrani njihov igrač odigrati glavom. I eto, to je neki moment, to su delići sekunde koje vas dele da možda ugrozite go ili da ne uputite udarac. Tako da sam ja stao i onda kad je lopta posle proletala, bilo je kasno bilo kako reagovati. Kako meč očekuješ u revanšu protiv Austrijanaca? Pa očekujem pre svega da mi kao ekipa pružimo maksimum, visoki rezultat, sad da mi ne imamo neke ambicije, imamo, to je sportski, ali jednostavno mora biti realan da je visoki rezultat 4-0, visoki rezultat, moramo u prvom poluvremenu pokušati barem da otvorimo utakmicu, ako ispadnemo opet nije opet neki debakl, ovo jednostavno prvo učešće Čukaričkog i ova mlada ekipa, neočekivano dobila ovu šansu, opet mi smo svi ostali od prošle sezone, mora neki period da se odradi, da prođe, da bi sve funkcionisalo kako treba. Vidimo i sami da u Evropi to funkcioniše, kod nas eto Čukarički ima neki put i hoće da ide ka tom putu da bude što bolji klub i u Evropi i pogotovo kod nas. Vi ćete igrati u revanšu bez Lukasa koji je zaradio crveni karton, Boljević se povredio isto na treningu, ja ne znam da ćemo biti spreman za revanš, to ćemo da vidimo, jel tako, pošto ima nateknuće Zgloba, jel postoji možda mogućnost prostisku sa igrača, da može tebe trener vrati u poslednju liniju? Mislim, dobro, sad to ne zavisi od tebe, no me zanima da li se snašao u toj varijanti, vjerojatno bi, jel da? Pa, šef, znači, ja mogu da odigram štopera, što se kaže, to je neka ono sekundarna pozicija. Moja prava pozicija je zadnji vezni. Ako šef odluči da igram štopera, ja ću igrati, naravno, ali uvek postoji ona pozicija koja ti više odgovara. Ja sam ceo život igrao zadnjeg veznog i tu nekog veznog igrača po strani, se zavisi od tako koje zamišlja trener, ali mogu da odigram štopera, ali u ovoj situaciji mogu da kažem da završim, što se kaže, da pomognem da dok se ne stvori neka situacija da uđe neki odbrani igrač. Kaži mi, da li misliš da bi, pošto je recimo primjer Austrijanaca, njihovo prvenstvo počinje ovog vikenda, znači 3 nedelje pre vašeg prvenstva, je misliš da bi možda bilo dobro da naše prvenstvo isto počinje sredinom jula? Pa baš i zbog ovakvih stvari, oni su momci spremni od vas ili 3 nedelje ranije kreću s prvenstvom. Oni su odmah u startu bili u povoljnijoj situaciji nego mi, samim tim što njihovo prvenstvo već je počelo ove nedelje. Tako da, što se tiče takmičenja, to zavisi od Fudbalskog saveza i ljudi koji računaju o ovom takmičenju, tako da u svakom slučaju da je naše takmičenje ranije i mi bi bili spremni dočekali ove kvalifikacije, jer vidimo da nije samo problem u Čukaričkom što se tiče spreme, vidimo i da je Vojvodina imala malo problema i svi tako te uvodne mečevi imaju problema dok ne omekšaju noge, dok ne dođete do pune forme, tako da sigurno su oni bili u prednosti i pogotovo posle isključenja kad smo igrali sa igračem manje, znači pogotovo po onom vremenu, kiša, znači tako vreme zahteva da bude igrač 100% spreman i da odradi ono sve što se od njega traži. Ali vi uopšte niste toliko loše odigrali, često odigrali, čini mi se, i bili ste opasniji i bolji u tom periodu kad ste imali igrača manje. To se često dešava u fudbalu, tako ne možeš imati igrača manje, neko se angažujete više. Da. Pa mi smo dali poslednji atom snage, znači videli ste i sami, ekipa, stvarno ekipa koja je trenutno od igrača, od trenera, od svih ovde u klubu, daju svoj maksimum. Mi smo pokušali i dogovorili se na poluvremenu da damo svoj maksimum. Jednostavno, fizika je to, dokle je moglo da se gura, guralo se, odjednom je pao brod, znači svi smo ono što se kaže, noge su ono slomile se i ekipa je pala posle drugog gola i psihički, tako da nismo mogli da izdržimo, ali ja kažem pozitivno mišljenje imamo o svemu, znači ne trebamo gledamo tragično što možda ispadamo u ovoj godini, ali moramo da se okrenemo i prvenstvo i da izvršimo pouke i da što spremni dočekamo prvenstvo, jer sigurno ovo takmičenje će nama doprineti u nekom iskustvu u prvenstvu, znači što bolje i više zauzmemo neke pozicije koje smo možda u prošloj godini izgubili i tako. Za kraj, si gledao svetsko prvenstvo, jesi normalno, za koga si navijao?
Pa nisam imao nekog specijalnog, nisam navio, navio sam za fudbal, jednostavno svetsko prvenstvo ove godine je bilo izvanredno, bio je dobar fudbal, tako da po meni Nemačka je zasluženo osvojila ovaj titulu. Hvala puno, bio ti Ivan Todorović.